Bojane. Elena, izvini, ja ne bi da nastavljam. Ne, nego kad sam ostala sama, obuzela mi tako neka teskoba. Znači, nisam se istrepao. Htela sam da te zamolim da ne kažeš Mari ništa o Poljupcu. Svašta s tobom, Elena, pa kakve to veze ima s njom? Pa nema veze s njom, ali ja imam odgovornost prema njoj i ne bih htela da stekne pogrešan utisak o meni. Šta, da si htela da me juri zbog love? Nećete valjda dozvoliti da odrasta u memljivoj sobi i u ovakvim uslovi? Ili ste možda zaboravili kako živi običan svet sada? Slušaj, da ti mala. Niti sam ja zaboravila gde sam živela, ni ko sam, ni šta sam, ni od kojih sam. I nikom nisam dozvolila to da mi kaže, pa Boga mi neću ni tebi. Maru, izvinite, molim vas. A izvinite, molim vas, ne znam šta mi je. Svaki dan mi je drugačije raspoloženje od sekunde do sekunde. Ne znam, nemam ni s kim da pričam. Ne znam nikoga da pitam. Evo, ja vas molim, sve što čitam, čitam u časopisima da ne valja da trudnica spava u vlazi. Stvarno. Što se ponašaš čudno? Ti nikad ne kuvaš. Šta se dešava? Ništa. Promenio sam se. Prosto sam razmišljao o životu našem. Shvatio sam kako se to kolo sreće za čas okreće. Plašim se kad pričaš u šiframu. Nemaš ti čega da se plašiš, Dušo. Jer ona ti tebi zvala da ti dođeš, da bi ti nju pozvala da dođe kod tebe u kuću. Ej, ja ću stvarno da popestim. Pa znaš svoju ćeru. A on opet zna da ja sam osjetljiva na decu i koristim to. Zdravica. Sve vam rodilo i sresno bilo. Zdravo se. Ajde ovako, recimo za naše iskreno prijateljstvo. Živjeli. Večera si pun doskočica. Kao da smo u pozorištu. Da, baš u pozorištu. Ti si razmišljala da ona dođe ovde, tako, da ja nju gledam svaki dan. Jesi ti poludela? To je na kratko. Trudna je, ne smemo se ogrešiti o trudnicu. Šta ti? Čekaj, ko se ogrešio o mene? Šta? To je tvoj sin. E, to ne znam. Da li je to moj sin, ja to ne znam. To tek treba da dokažem. Ostalom, ona ako uđe u kuću, izlazim napolje istog trenutka. Dobro. Kako god ti kažeš, samo jedna. Ako se dokaže da je tvoj sin, a ti je sad nisi pustio, nikad to sebi nećeš oprostiti. Pazi šta sam ti rekla. Najbolje ti pokaže nešto, pa će ti biti jasnije. Evo ga. Izvoli. Ali ga prepoznaješ? Misliš da je to lepo? Jer čuješ šta te pitam, govedo jedno. Andrija, bre, kako to razgovaraš sa njim? Pusti ga. Šta pusti ga? Briga me i za tebe i za njega i jebe mi se za ovu večeru. Šta se dešava? Dešava se to da ovaj ovde gleda sliku gde se vas dvoje ljubite. I to u WC-u mesne zajednice, fuj. I šta da vam radim sad? Da vas ubijem? Ili sebe da ubijem? Možda najbolje sve zajedno. Šta da vam radim? A? Priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih. Ali ima priča jedna, što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti. Nikad ne znaš ko će biti, onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Nisi mi poslao poruku kad si se probudio. Zaboravio sam. E, onako sam znao da ću doći. Znači, počela sam da se podrazumevam. Lepo. Vidi, Silvija, ne sviđa mi se taj ton u tom glasu. Pa ne sviđa se ni meni mnogo toga, Kosta, pa sam došla. Hoću da razgovaram. Evo da ja hoću s tobom da razgovaram, ali slušaj, hoću da odgovor bude na svom mestu. Volim kad mi prete. To znači da su slabi. I bez? Šta si radila u ambulanti? Išla sam da ti tražim dijagnozu, Kosta. E, slušaj, Silvija, ne pravi me budalo. Zašto si pričala sa Zorom? Zato što sam konačno saznala šta misliš. Eto zato. Šta pričaš ti? O čemu ti pričaš uopšte? Zašto si rekao svojoj novoj miljenici da si imao devojku koja je ljubomorna i posesivna kučka? Koja ti je napravila pakao od života? Jesi to govorio o meni? Odgovori mi, čuješ šta te pitam? Alo! Molim te, samo mi ga sačuvaj. Molim te. Gospode Bože, na šta to ličite? Ova kuća je postala dosadna i zato smo Drina i ja odlučile da idemo na modnu reviju. E, god sam isprobala sve što ima po kući i na kraju me ovako doterala, a? Maro, da ti kažem, modna revija je u Aranđelovcu. Pa kad sutra osvane u novinama da vas je sanitet odvezao u Ludaru, mene nek ne zovu. No što? Kako što, bre? Kad je budu čuli glas, shvatit će da je ona kandidat za trajni smeštaj kod nje. Jao, Maro, pa ti opet brineš. Ko šta radi, ti sediš u sobi i brineš. Pa šta je bilo? Ona kad ne brine, nju grize savest što ne brine. To su ti te žene sa sela u Klimaksu. E, Gordana, tebi je mozak u Klimaksu. Dobro, majka, onda reci što brineš. Evo, Bojan radi. Dara plete priglavke za siromašne. Deda gleda utakmicu. Šta je tebi? Brinem. A možda je malo upravo, možda je stvarno u Klimaksu. Je li si u Klimaksu? E, Drino, Nebojša mi se ne javlja. Otišao je i ne javlja se. Ni znam gde će da spava, ni da li će žena da ga primi, ništa ne znam. Eto. Dobro, valjda bi zvao da mu nešto treba. On? Ma te sve gene pokupio na Daru, ona bi pre brezu strugala nego što bi zamolila za koricu leba. Jo, ko moja pokojena, už mi kura. Ko? Ma moja baba pokojena iz 13. kolena, mislim, ja nju ne znam, ali mi se stalno javlja u snu. E, Drino, samo mi još ti fališ. Sad sam se setila. A sinoć sam je sanjala ovako vas dve u crnoj i iza vas neki obešen čovjek. Znaš šta to znači? Ogromna brika. Ajte vas dve na reviju. Ajde. Da.
Dobro. Jesmo ti lepa? Odlične ste mi. Vidiš da mi goca imamo rastvanje neko na haljinu. Lepo, lepo, ajde. Ajde, vidiš da brinu. Ajde, majka. Ajde, ajde, goca. Ništa ja nisam pričao. Niti bi mi ikad palo na pamet da pričam tako nešto. Jasno? Zašto je onda rekla to? Sad, baš sad, kad se sve poklapa. Ništa se ne poklapa. Ništa. Sem tvoje glupe ljubomore. Lepo ti kažem, nisam pričao bivšoj devojci. A tebe je navukla. Ispala si glupo. Ma nemaj. A koji je motiv? Uopšte boli bre, kurac bre za bilo kakav motiv. Pametna, ej, i tela da proveri da li između tebe i mene ima nečega. Pa eto ti još jedan razlog zašto treba da je se kloniš. Slušaj, sad, po budući, nećeš mi više držati lekcije. Izgubila si kompas, izgubila si kontrolu. Ja? Pa treba da mi budeš zahvalan do groba. Pet puta bi do sada izgubili glavu da nije bilo mene. Govori mi na pitanje zašto si išla kod nje? Zato što sam htela da ti sklonim od nje, eto zato. Vucaraš se tu sa seoskom doktorkom. To uopšte ne ide nama u korist, ni uopšte ne radi za naš plan. Ti si taj koji gubi fokus, Kosta. Ej, slušaj, od sada ti radiš svoj posao, a ja ću svoj. Ljuli? Čemo tako od sada radimo? Da. Od sada tako radimo. Svoje, ja svoje. Jel ti jasno? Da, jasno mi je. Svako se bori sam za sebe. Nije jasno. Šta pričaš ti? Slušaj me, ej. Ja radim svoj posao, a ti radiš svoj posao. A cilj? Cilj nam isti. Dobro. Nisi mali. Znaš koliki su ulozi. I vrlo dobro znaš da ti je zabranjeno da me zameniš. Jel to sve? A da. Zaboravila sam jednu sitnicu. Poljubila sam se s Bojanom. Smešno ti je? Pa on meni sad veruje. I on je važan za naš plan. Ne tamo neka Zora, seljamčura. To je razlika. Fantastično. Kako ti umeš da precipiraš stvari? Živite. Vanja, jesi uradila ti ono što sam te ja zamolila? Ama jesam, 10 puta sam zapušavala onu cev gipsom. Jeli, šta si ti rekla, Mari? Pa rekla sam i istinu. Da komfor, nega i pravo društvo gode i bebi i meni, a ne memljiva soba i turisti. A šta ona rekla? Pa ona je kao tu nešto pokušavala da se izvuče, ali vidim ja Ljubu pre futbala dolazi Merka Fleku, cokće. A šta misliš, da su već pričali? Ma sigurno bre, pa on nju gleda kao Boga. Sva sreća, pa moja mama nije živa da vidi ovo. Pa što sa to? Pa čovek ako je udovac nije umro. Vanja, jel su preči on ili beba ja? Jel ti misliš da će ti pomogne ako se ti na kraju useliš u tu bogatašku kuću? Pa nego šta, neće Mara Rakitić dozvoliti da njeno potencijalno unuče bude na ulici. E, a tebi će to da da prostora, da ostvariš svoje planove i opet zavedeš Bojana. Sem ako Mara ne krkne lovu da ti ovo renovira. Ma nema šanse bre, pa veruj mi, rekla sam joj da bi se Ljuba strašno ljutio i uvredio. Ma, postala si prava glumica. I maher i mafijaš, evo sad ću morati da se čuvam tebe. Šta ti je bre? I to sam tebi ostavila, prelepo će ti stoji. Znaš kako ti ide uz oči? Andrija, ti si? Andrija? Ne se očekivala nekog drugog.
Nisam. Izvini, samo sam usporena. Kako si? Čarobno. Andrija, izvini, molim te. To je bio samo glupi poljubac, ništa nije značio. Ajde, samo molim te da zaboravimo na sve ovo. Kako očekuješ da te zaštitim ako prećutkuješ takve stvari? Trebalo je odmah da mi kažeš. A ne, ne, ti si govorila da sam ljubomoran, da sam paranoičan, da umišljam stvari. Ja sam stvarno počeo da mislim da sam ludi. Andrija, ja nisam... Ne, jesi, šta nisi, bre? Šta nisi, jesi, govorila si. Hoćeš da te snim sljedeći put? Gledala si kako patim i pustila si me da ludinjem. Treba da se smiriš. Daj, nemoj da mi pričaš šta treba da radim! Nemoj nikad više da mi pričaš šta treba da radim, pogotovo ne ti! Filip, kako se ljubi, Filip? Ti prija više od mene, a? Ajde, prestani, molim te. Nemoj da mi govoriš da prestanem, neka mi je lepo, te lepo pitam. I ti više prija Filip od mene. Odgovori mi, bre! A, znam. Grizla te ova žena čiji me kriješ. Šta? Ne. Dobro, posvađali ste se, jel? Dobro, sad me već plašiš. Reći ću nešto samo tebi. Ali moraš da mi se zakuneš da nećeš nikom drugom da kažeš. Kunem ti se. Znaš mene. Upravo sam poslao prijavu za Keniju. Odlazim. Kakva Kenija? Si ti poludeo? Ne razumeš ti mene. U ovom trenutku to je jedini izlaz koji imam. Mislim da je vreme da mi kažeš koja. Imena nisu bitna kada je stvar zabranjena. Udate. Udate žene se razvode, nismo u srednjem veku. Ne znaš što praviš toliko frku oko toga? I to na usni. Nisi se valjda tukao zbog nje. Znaš šta, mi Tanasijevići smo ukleti. Pa evo, pogledaj moju porodicu. Pogledaj šta je Boža uradio Danici. Ukleti smo. Ej, ti si drugačiji. Nisam, isti sam ja, samo malo bolje pakovanje. Prekini da se samo sažaljivaš. Svi pravimo sranja, ali je bitno izvući se iz njih. Reci mi ko je ona, možda mogu da ti pomognu. Biće ti lakše ako mi kažeš. Zaljubljen sam u Terezu Novaković. U Terezu? Jel vidiš da nemam izlaza? Zaljubljen sam u ženu svog šefa. Poljubio sam je i ona budala od fotografa nas je slikala i Andrija je to video i... Čekaj, jel si od toliko žena u selu? Morao da se zaljubiš baš u nju? Pa dobro, ti mi... Ne, neću moći još dugo sama, mnogo njih zove da uzmu za poneti. Izvini, molim te, ja ga zadržavam, ali evo, ja ću da pođem. Ne, nisam ja bez duše, treba ti vidjeti. Znači ću se, sve ok. Hvala ti puno. Hvala ti brzo. Ajde, nastavi. Opraštam ti ja sve. Samo što me boli, užasno. Imam gnjida jedna mala jeva. Kakva pičkica je. Tačno je znao da može da manipuliše tobom. Tačno je osetio to. Samo se zajebao. Ti i ja možemo da prebrodimo sve. Al' tako? Al' samo ako imamo poštovanje jedno prema drugom. Andrija, znaš da sam te uvek poštovala. Čak i u onim situacijama kada se nisam slagala sa tobom. Okej,
Ok, ajde ovako, ti voliš mene, ja volim tebe, je li tako? I mi ne možemo da živimo jedno bez drugog, je li tako? Ok. Kako je zapravo glup, Filip. Kakav tupan je. Što je on mislio da može da to ukrade od mene, šta? Kako nije mogu da pomisli koliko sam truda, energije, vremena, ljubavi uložio u nas. Balvan je. Hajde, nemoj više da misliš o tome. Jeli, a ide uspod da te prevari, gde bi otišla? Kod Simone u kuću možda? Bi pobegli na drugi kontinent, šta? Ne, divna bi to bajka bila. Otišli mi na drugi kontinent. Tupavi Kazanova i slepica. Vratio bi te vre za mesec dana. Hajde, ćuti više. Što? Sam rekao nešto pogrešno. Šta sam pogrešno rekao? Šta bi bila bez mene? Potpuno izgubljena. Sve sam pogrešio. Ajde, prestani da me kažnjavaš, shvatila sam! Znam. Zato sam ti oprostio. Ajde, idi gore, odmori. Lezi, bit će ti bolje. Pozvao me na večer. Tu sam se navukao kao mlad majmun. Onda je poludeo, počeo da me vređa, da me napada i na kraju me udari. Ćuti, dobro si ti prošao. Mogu da te ubije. Šta me gledaš tako? Pa da si na bilo koju drugu budalu u selu naleteo, sad bi ležao na ortopediji. Ja mislim, znaš da mene u stvari baš briga za mene. Meni je samo bitno da on njoj ne napravi neki pakao od života. Priznao sam da sam kriv. Rekao sam da sam je poljubio na prepad. Pa čekaj. Jel si rekao da si je poljubio na prepad ili si je stvarno poljubio na prepad? Poljubio sam je prvo. Ali ona se nije branila. To je bio pravi poljubac. Pun strasti. Znaš ti koliko dugo sam ja čekao na taj poljubac? Mislim da je dobro što se ovo završilo. Andrija očigledno zajeban lik, umesto ti je šef. A Tereza je... Šta, slepa? Šta si to htio da kažeš? Pa u bilo kojoj drugoj situaciji to ne bi imalo apsolutno nikakav značaj. Ali sad, Andre... Šta sad? Pa jer ti želiš mučan razvod? Sad. U kome će svaka šuša u selu da je ogovara. Čekaj, stani. Ti hoćeš meni sad da kažeš da Tereza nema pravo da bude srećna zato što je slepa? Ne, šta nije? Govori mi sad da ili ne? Ej, nemoj ti da me postrojevaš ovde kod da si mi ćale. Dobro. Znači, sačekaj da ti objasnim šta sam htio da kažem. Dobro, u redu, ajde, kaži. Slušaj, svako na ovom svetu zaslužuje i da bude srećan i da bude zadovoljan. I ona, naravno. Ali ona je sad u nezgodnoj situaciji i odluka je na tebi. Na meni? Da. Da li si spreman da uđeš u to blato? Da budeš sa njom do kraja? Da joj daš bezuslovnu ljubav i da je podržavaš u svemu? Jer ako nisi, pravo si. I nemoj da ti je palo na pamet da bežiš u Keniju i ostale afričke države. A znaš ti da je on meni rekao da se ne pojavljujem u ambulanti, da je to za mene gotova stvar? Pa daj, molim te, pa nije to njegova privatna ambulanta, nego naš dom zdravlja. Idi bre na posao uzdignute glave ko gospodin. Uspravno. A ako ne ide, ne ide, daj otkaz. Budi gospodin. Hvala ti. Nema na čemu. I tako će i da bude. A ja jednako ne mogu da odem iz ovog sela dok se ne uverim da je Terezi dobro. Toliko joj dugujem. Pa nek bude šta bude. Dobar ti je plan.
Ajde, čućemo se kasnije. E, baš sam se pitala jesi li si šla. Sam. Sipat ću nam čaj. Dobro. Ja se samo nadam da ću uskoro početi da gajim svoje biljke pa da popijem onako pravi čaj. E, pa taman sam htjela da te pitam koliko ti saksija treba. Moram da poručim da nam donesu iz Sopota, znaš? Evo. Svali. Kašičice. Kako ti treba? Hvala ti. Ranislava, reci mi šta te muči. Osećam da treba da odem. A onda se osetim nezahvalnom jer ti si ipak... Ma, to je samo zato što se još nisi navikla. Šta nam fali? Tako je isto govorila moja majka. Uvek kad je najteže. Ma šta nam fali? Eto vidiš. Koliko mi nedostaje. Ali ona je uvek sama. Uvek. A kaži mi, to je ta knjiga što si mi rekla da ti je majka ostavila, ja? Mogla sam da umrem, ali sam se vratila da spasem iz kuće. Najvažnije. Ukazala si mi je, ali mi nikad nisi rekla jel se u njoj kriju tajne isceljenja o kojima nećeš da govoriš, ha? Krije se nešto mnogo, mnogo više od toga. E, ljudi, Mladenovac pobeđuje 100%. Da, da, možda. Kad se ja ponovo rodim. Sreća života, ja navijam za Šumadiju. Pa mu dođem kao neka tampon zona. Evo, Židare, znaš, ovi tvoji, znaš, svi imaju po dve leve noge, znaš, i tako pikljave, kao što su te tvoje dugačke. Jao, mada se ti možda nisi kladio na njih, pa sad i navijaš za njih. Božo, što se hvataš za srce, šta ti? Svi dobro? To mene nešto tišti tu od juče. Vidi, ja sam ti rekla da neću da pravim biznis od toga. Pa kakav? Pa, šta ti pada na pamet? Taman posla, hajde. I u njoj se ne krije eliksir mladosti. Ne znam šta hoćeš time da kažeš. Pa to je ono što uglavnom traže. Glupi su. Pa ti da imaš taj eliksir, prvo bi ga meni dala. Šalim se. Vidi, ovo je ono što je najvažnije. Ja ipak mislim da ne bi trebalo da ti to pročitam. Branislav, pa ja i ti živimo u istoj sobi. Za Boga, među nama nema tajne. Hajde, čitaj. Zakuni se da nikome nikada nećeš reći. Ćutat ću ko zalivena. Pričaj. Ovde se krije poruka moje majke. Ona je najvažnija. To je ono što mi je ostavilo u amanet. I to je ono što mi daje snagu. Poruka? Da. I? To je sve? To je stvarno sve. Sve u mom životu. A da, da znaš da si u pravu. A ljubav, a što se... Mi dvojica ovoliko svađaju oko ovih opštinskih klubova. Ja nisam imao pojma da se to uopšte prikazuje na TV. Pa, zato što ste vi, Beograđani, siromašni, znaš, i nemate ove naše lokalne televizije. Da se ja pitam, svaki ko navija za Mladenovac je izdajica umesto lepo da navija za Turbinu iz Vreoca, ko čovjek. E, znaš kad ću navijam za Turbinu? Nikad. Ljubo, a kako to... Vas dvojica braća, a on navija za Tribinu. Nije Tribina. Turbina, Vreoci! A to jeste za Turbinu, a ti za Vreoci. Ne, ja navijam za Šumadiju. Ali mislim, svi ovdje navijaju za Mladenovac. Pa i Bože je navijao za Mladenovac. Ne, ja sam prvo navijao za ove iz Jagnjila. A za koji klub igra Jagnjila? Pa
Ćuti, bre. Jeli, a vi ne znate priču za Bož? Šta? Ljubo, Ljubo, a vi ne znate da je Božidar išao u dve srednje škole? E, a ko ima to puda polaže test inteligencije? Pa što se ljutiš, Bože? Pa nema, pa pričamo samo. Ja baš volim te istorijske priče. Pa šta hoćete vi? Šta ti hoćeš? Ljudi menjaju školu. Menjaju, jeste da menjaju. Samo ja se ne sjećam da sam čuo da je neko isteran iz srednje bogoslovske. Božidar, ti si išao u bogoslovsku. A kako ja ne znam za to? Pa, zato što nisi mogao da veruš da tamo postoje takvi nevernici. Menjo devojke. Ja? Svako veče druga. Nekad i po dve. Za večer. Nije mogao mučenik da se obuzda, bilo valjda jače od njega. I sve to tako išlo dok se jedan dan vladika umalo nije šnogirao. Što? Pa znate koga nagomili? Umukni, Ljubomire! To da mi uradiš u sred kampanje. Sram te bilo, brate rođene. Ako si bre ljut na mene, što mi ne kažeš ko čoveku, ljut sam na tebe, brate, što mi ne plaćaš moj pansion. Daj mi bre reprogram, pa ću da ti platim. Moje dragoj Branislavi, da upozna tajne i darove prirode, da nastavi tradiciju lečenja i pomogne svakom kome može. Jer znanje koje imamo ne vredi ništa ako ga ne podelimo sa drugim. Voli te tvoja mama. Znala sam da ta knjiga ima nešto posebno vredno u sebi. I da znaš, mnogo je dragocenije to nego da ti je ostavila neki recept. Veruj mi. Nisam sigurna da li ću uspjeti. Eto, to je. Oćeš. Malo pre, Bog ti je otvorio novi kanal. Javio mi se moj Boža i kaže da ga jako steže u grudima, pa da ga pogledaš. Sad? Pa sad, kad? Pa, ajde seti se reči svoje majke. Šta kaže? Znanje mora da se deli da bi imalo svrhu. Jeste. Eto. U pravu si. Idem. Ajde. Više da sumnjam u sebi. Tako je. Tako, ajde. Ajde. Što ne spojimo stolove pa da gledamo svi zajedno, a? Da spojimo stolove, da gledamo. Pa otko tebe zanima ta grozna liga? Pa ja gledam samo ligu šampiona. Baba, ti uopšte ne znaš da bleješ. Pa normalno da ne znam da blejim. A me pravite na ovcu, to hoćeš. E, gotovo je s tom pričom, nema više. Ej, vidi. Nemoj da pleneš tamo, možeš da se popneš na vrh trepavice. Nećeš se sa njim gužvati, nećeš se gužvati, pa da celo selo priča kako je pop pre nego što se umantijašio, savatavao moju rodicu. Šta bi imitirao, šta tebi? Ludačo, mom. Koga zoveš sad? Dokle ćeš više da me maltretiraš? Tvoju ludu tetku Danicu. Ako imate slobodan dan, što nas rako izbaci iz kuće kuda smo pašča bogati? Pa možda je htjela da privede nekog gospodina. Da se malo podruže, da razmene nežnosti. Šta pričaš ti? Jo, baba, ja sam tek sad shvatila u stvari šta tebi fali. Šta moliti, lepo? Pa jedan dobar dekica. Da te onako stavi na mesto pa da pevaš ko ptičica. A za šta tebi fali? Ništa. Nije ništa. A izvoli recept. Da naučiš da mesiš, to tebi fali. Ne sviđa mi se ovde. Hajde da se mi vratimo ipak u pansiju. Ne, čekaj, zašto ti se ne sviđa? Ovo je centar sela. Znam. Ali ima previše ljudi i svi gledaju u mene i kao da nešto hoće. Oni tako oni... uvek gledaju. Ma, ajde, molim te. Ajde, šta si se ukopala? A moraš da se upoznaješ sa ljudima. Da im pokažeš da si ti dobra duša, a ne tamo neka veštica. Ne znam. Znam ja.
Veruj mi, pomisli samo koliko tvoj dar može da pomogne svima. A prvo, mom sinu. Znaš da ga već nekoliko dana boli srce. Zar ne bi to jesma želela? Da te vidi ovde u selu. Kako te svi vole i veruju ti i poštuju te. Ha? Ljudi, ljudi, čujte me. Vi svi znate šta se meni desilo. Ja to ne krijem. Ali upravo zato želim da vas upoznam sa Branislavom. Branislava je anđeo prirode. Ona ima isceliteljske moći kojima me je vratila u život. Ja kad sam otišla iz sela, bila sam na ivici smrti, verujte. Zato, jedan aplauz za Branislavu. Bravo, Branislavo, bravo. Božo, šta ti je? Počelo! Mi prvi napadamo Božidane. Božo, Božo, Božo. Ima, plati šturu sad kad izgubite. Hajde, hajde. Ko je, bre? Pa ti ćeš plati šturu. Daj tvoj golman kad padne, on polo mi ruke. Dobro, ko da plati? Ja da platim. Preći na vrbi da rodi kroče. Čekaj, zar ti nisi rekla da ti je sinu loše? Jesam. Meni izgleda dobro. Da se. Dobar dan, dobar dan, gospodin Spaso. Gospodin Spasa. Svi će da nam se klanjaju kad Boža pobedi. Svi. Kakav bre Boža? Da ga vozimo u bolnicu. Ma kako se to desilo? Pa ne znamo, samo je pao. Mislim, znali bismo da me baba nije odvukla kad je bilo najzabavnije. Dobro je. Živi. Ima puls. Vezda! Neće da upali auto ispod rezerve, nema šansi. Što će ti ovde? Svi, to je bila greška, samo glupi poljubac, ništa mi nije značio. I... A slika ne laže, usta laže. Pa laže i slika. Dobro, ali se teže osporava. Nego da uzmeš tu sliku i da staviš na te tvoje internete. Pa će neko da ti poveruje, neko će da se šegači s tobom, ali oni treći. Oni će da kažu, vidi onako bolestan čovek, a opet radi za zajednicu. A, imaš četvoricu, braće? Imao sam ja i sestru. Ne razgovarate ili je preminula? Ovo drugo. Besplatno obaveštenje. Korisnik trenutno nije dostupan. Molimo pokušajte kasnije.